sedam raze, ja bi da mi doneseš zmaja. Zmaja? Da, da, pravog zmaja. Da ga držim u kućici u dvorištu i da bljuje vatru i to tako. Ma kakav zmaj, nema zmajeva. E, onda hoću da političari počnu da ispunjavaju svoje obećanja. Dobro, dobro, dobro. Nego, hoćeš dvoglavog zmaja ili običnog?